dragi moji, danas nešto jako lijepo za doručak, može da bude i užina, može da bude i večera, kako kome se dopadne. Meni je ovo bilo za doručak. A vi u nastavku pogledajte kako sam ja to napravila. Uživajte! Evo ovako, za ovo nam je potrebno, kao što vidite, jedna šaka borovnice, u stvari malo više od jedne šake. To ćemo ovako da stavimo sve i onda ćemo posle sve izblendati. Stavit ćemo ovako jednu kašiku grčkog jogurta. Zatim ćemo staviti, ja koristim ovaj jedan sir iz Maxija, jako dobar, pun je proteina. Znači toga ću staviti jedno 2 do 3 kašike, ajde stavit ću 3. 3 kašike sira. Zatim ćemo da dodamo i ovo ćemo malo kasnije. Zatim ćemo da dodamo ovdje zaslađivač, znači šta vi imate, ja imam ovdje sirup od urnu. I stavit ćemo, ja ću stavim pola banane, znači ne trebate cijelu, pola banane. Tako, i to ćemo sad sve da izblendamo. I evo ga, sada smo izblendali to. Ovdje ću da dodam još 2 kašike čija semenke i to ćemo da ostavimo jedno 2-3 sata da stoje, može i preko noći. Evo ovako, 2 kašike čija semenke promešati i ostaviti da odstoji. Evo ovako. I to je najbolje za doručak da se pojede, da vam tako krene dan. Ja ću da prebacim poslije u jednu činiju. Tako, nekad stoji sada. I evo ga, sada kada je odstojalo preko cijele noći, sada ćemo još malo da ukrasimo. Evo ovako, stavit ćemo još malo grčkog jogurta odozgo. Čisto da nam bude lijepo na oko. Zatim ćemo dodati još par borovnica. Tako. I dodat ćemo i malo banana još. Evo ovako. Čisto kao nešto malo da ukrasimo. To je ono što mi je ostalo jučer od pola. Sinoć to jest. Evo vidite. Vidite kako super doručak. Eto, dragi moji, nadam se da ste zadovoljni s ovim videom i da će vam se dopasti i da ćete probati, ne samo da gledate, nego da i da probate i da uživate. Ovaj sir, kažem vam, nije jako skup, ali jako je dobar i pun je proteina, a nama u ovim godinama trebaju više proteini nego masti, samo da znate. Eto toliko, ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ćao, čao, čao!